Marin Držić. Njemu je život bio farsa. Njega su zvali Marin Darsa. On nikad nije imao cekin. Bio je hahar i berekin. On što je svirao, to je pleso i solio je drugim meso. I često išao je u jakin. Govore da je bio fakin i amanat od prve klase. Bio je vazda prazne kase i kad je ušao u pesetu, briškulu igro i tresetu, plandovo više nego štio. Rektor je u sijeni bio i tamo mu je bilo friško, tamo se samo divertiško. On nije htio činit kuco i vazda je od smijeha puco između noža i makaza. 20 ludijeh nakaza sa stočića je dignut ćeo, više je pio nego jeo. Prijatelje je imao rijetke, pod staros došao je u mletke i sada tamo neđe leži pod pločom, ergo leži i reži. Nije su daleko svijetli mleci. Kad dođeš tamo, ovako reci, kad se s njim budeš neđe sreo. Pax tibi, Marin, evangelista.